Ljudi, danas ćemo da igramo GTA San Andreas. Nemam pojma koja je ovo epizoda, ali danas je igramo. I ovaj nema pojma voziti. Drago mi je. Okej, sad sam malo pobio nekoliko ljudi, ovo je policija. Policija ne zna šta radi, zato ću ja ubiti. Dakle, doviđenja idem ja. Lovi me policija, to je izvrsno. Ja volim kad meni lovi policija. Nećemo raditi jer nam ne treba raditi, zapravo ovako ćemo raditi. Ićemo u opcije. Ne znam šta ne. Neću tu ići, ću ići u audio. Radio mi ne treba. Tako. Znači, vidio sam da vam se svidio onaj serijal, kako se zove, Instruktor letenja. Da vam se to svidjelo, pa ću to i nastaviti, znači... Gdje je policija? Dobra, policajče. To ću i nastaviti, znači bit će dosta smiješno, ova prva epizoda ne znam da li vam je bilo smiješno, ali da sam... Ups. Nisam htio na ovo planirati, idem dobro. Vidi policajce. Onako, to sam htio reći, dosta sam smišljao šta da bude prva epizoda, pa sam onda matematika jer nema uopće veze sa letenjem. Ali može ako znači i naučim letit, možda bude ovo. Gledaj! Gdje sam zapio na terasu, čovječe? A nije to terasa, to je dvorište. I gledaj, šta, ja zgazim čovjeka i nikom ništa, a oni kad zgaze čovjeka onda... Mogu se ući gore. Oni kad zgaze čovjeka onda nikom ništa, Vidi zvijezda gore. Zvijezda padalica. Ajde, razbij mi auto cijeli. Aj bog. Nek eksplodira. Evo dole. Ukucao sam neke šifre da imam beskonačno metaka. A, sad će doći helikopter. Čekaj! Ti smo pijaš, nećeš mi stati, jel da? Isuse bože. Gori ti auto, to prije ćeš me pucat. Treba mi vaši auto. Dobra, gospodine. Aj bog. Sad sam ih zezlo. Dobra, i vama isto. Sad idemo... Gdje idemo? Čekaj, idemo za drugi auto prvo. Čekaj, jedno helikopter. Alo! Lako ja tebe sredim helikopteru, sam da izađem van. Malo mi GTA, kad imam velike brzine neće mi se odmah učitati tekstura. Tek da ubijem helikoptera, da. Evo. Ajmo. Tu moram se napuniti živote brzo. Da. Vidim da li još stijem. Kao što vidite, ovo gore je novi receiver. I sad će me novo objašnjavati 3 godine da sam ja umro. Šta sam ti reći? Da sad ću opet ukucati šifru za municiju, mislim za oružja. Ajde se ispričamo dok ovo meni tu govori nešto. Znači u teme serije sam govorio na kanalu Mad Kings, znači opet posjetite taj kanal. Jer, evo sad ću ukucati šifru, jer nije fair, oni su kvalitetni od mene 100 puta, jer radi se o dvoje, znači dvoje igraju. Oni su kvalitetni od mene 100 puta, a ja imam više subscribera od njih, tako da ne znam, ne bi bilo fair da kažem tako. Samo malo. Ne mi valjda otišlo. Ok, dobro, Ček, šta je ovo? Mi se dešava sa...
čudno ide ovo. Nema veze. Ja ću morat kupiti novi joystick. Znači, ne bi bilo... Zašto svaki put moram udariti? Aj bok sad. Ne bi bilo fair da sad ja dobijem više subscribera od njih, a oni su kvalitetni, tako da posjeti njihov kanal, da. Kanal. A nećemo učeti taj disk. To smo završili prvu epizodu mog prvog videa. Nije nikad jedno nisam nastavio. Bože. Sad idemo na ovaj kolodvor. Skoro sam rekao na tračnice. Zapravo idemo na tračnice. Dobro. Došla malo je policija, ono. Nema veze s vezom. I da vidiš šta ima dole. Zagubit ćemo na lobi. Ej ti, kom ti objašnjaš šta? Moram ti nešto reći. Što hoćeš ti? Ti još od mene, a? Vadim ovo i sam te jednom pukne! Ti mislio sam. Ajmo, trčite malo. Ame, ti pucaš, možda ti ispili. Uzem. Ti. Ne ti. Aj buk. Doj, šta ti? Ne ti, sorry. Ode mi auto radi ovog tipa. Hoćemo popet na ovo? Čekaj, ubit ću te sam da se popet na vlak. Nije mi niš auto. Super. To mi se sviđa. Mislim, uopće nije ništa, ono sam je izgrban do kraja. Evo gore, Gdje sad? Evo ti, na. Ovi predaj se, a ne mogu ga ni ubiti. Ajde, još ti krenut više. Možda će moja baba krenut. Neću uzimat njemu vlak jer on dobar čovjek. Poznajem ga. Iz rođenja. Evo ga krenut. Mogu je negdje, a da se ne sudarim jer znam, evo ovo tu. Mogu dole još. Evo, udarit ću se u to. Zdao sam. Čekaj me! Najbolje onaj što na ja vagone. Taj je meni najbolji. Onda mogu sjest na nje. Mislim... Otišao si, prijatelju moj. Evo mi ga auto, poslao mi neko auto, baš isti kak je bio. A se ti buniš. Ej, dobran! Ajde dođi. Ajde. Treba meni taj motor. Hvala. Nis mi trebao ono. Aj bok. A me pucaš, ko da sam ti ubio policajca. Bože, budalo je. Ok, idemo. Ajmo tu. Bože, sveti. Sad, čekaj da uzmem auto. Stante, sad ću ja pobjeć vama. Jao, budale male. Tu se malo rimuje, budale male. Čekaj da pobjegnem. I mi ćeš. Ajde. Ajde sad nađi. I? Ne, to se ovako gleda. Sad meni kao ko full traži, ono. Ne vidim. Mogu ja izaći van? Neću. Okej, nemojte me napast, molim vas. Pobjegao sam, ha. Znači ovo je najbolji način da pobjegnete. Nemoj pal sirene. Koji će ti vrag? Vid, ode mi gumak. Pa jeste vi normalni. Ove policajci nisu normalni. Ukratko rečem. Gledaj ovo. Ne mogu mi skretati više. Hvala. Hvala na prolazu. Idemo. Čekaj.
idem sad po najbliži motor u igrici. Ti se požuri, molim te. Ok, isključit ću policiju. Da vidim koliko ja snimam. 10 minuta. Uskoro moramo malo i ugasiti. Zapravo, ugasit ćemo sad, nećemo ići po ovaj... Kako se to zove? Po... Zaboravio sam ime. Taj motor. Ja ti bilo, ne mogu se sjetiti kako se zove. Ne mogu se sjetiti stvari koje ide na 2 kotača. Tako da ljudi. To je bilo to što se tiče ovoga. Mi se vidimo u sljedećem videu i... Aj bok. Nisam se ubio. Aj bok.